rekao sam više neću da editujem, ajmo, prvo da ti se zahvalim Gorane za sve što si uradio, nisam znao da postoji faca kao što si ti. Hvala ti što si došao da opismeniš Srbe da znaju ko su, reklo bi se bitno je. Uglavnom, video sam video za matematiku sa ne znam kako se zove, zaboravio sam da je bitno, i uglavnom nisam čuo da je pomenuo recimo šta je broj. Mislim, mogu bi sad da 10 minuta ti kažem hvala, jasno ti je da stvarno, mislim, da si velikim slovom čovek, veliko čo, malo ga Bog, pogotovo što imaš pedigre iz boksa, to šta sam htjela, da, matematika, znači nema nigde šta je broj, a s obzirom da onako je jedan deo matematike u brojevima, reklo bi se da je bitno i nije naglasio, a mislim da je neophodno ponavljati svaki dan otprilike pred spavanje i kad se ustane ujutru, matematika nije prirodna nauka. Matematika nije nauka. Matematika je jezik koji može da opisuje stvari i koji isto tako može da laže. A takođe može vrlo dobro da laže one koji su i da ubija time, one koji su nepismeni. Većina nauke, ne većina, nego sve počiva na matematici, pa eto toliko razumevanje matematike i sve ostale nauke koje počiva na matematici. Pa da napomenem samo još jednu stvar, da, sve je jezik. Sve je jezik, znači uvek, sve što vidite uvek sve bez leđa. Neću sa tom prilikom, biće trenutaka. Sve, znači ta soba, ta ulica koju vidite napolju, sve što vidite je jezik. Samo pitanje da li imate pitanje za to. Jung je to definisao kao sinkroniciteti, ali nije imao kompjuter tada, računar opisuje ovaj svet zato što pričaju istim jezikom, to su 0 i 1. To recimo može da bude kornjača i zrcalo, znači priča da razumemo, to može da bude istina naša, znači taj binarni svet može da bude istina. I sad koji god vi igricu odigrate, recimo World of Warcraft, savršenstva, jedna lepota od interaktivne umetnosti, ja neću više da ga hvalim, više hvalim nego tebe, Gorane, izvini. Biće poseban video o ovome služaju ovaj Warcraft, definitivno, uglavnom. Mi vidimo sva ta stvorenja, te vjelanjake, te orkove tamo, te neke velike svinje, mačke, dinosauruse, zmajeve i tako dalje, ali programeri znaju, znači oni imaju znanje da je to kod i da je to 0.1 sad dalje, naravno, ne znam, apsolutno ne znam svako kako radi računar, ali da kažemo, znači na nekom nivou apstrakcije, na nekom jeziku, na kontrolisanom uvođenju detalja, apstrakcija, hvala Vojo sa fona, sa IT katedre, razumeju i shvataju da došlo iz koda i shvataju da je u pitanju skripta, shvataju da to što oni vide je iluzija, tako isto i ovaj svet. Postoji ta istina koja se ne vidi i postoji ovaj svet koji je jedan jezik, jedna apstrakcija gde nečeg nema, a ovde svačeg nečeg ima, a jedino čega trenutno nema, odnosno, ali evo ga, je istina, a istina je drugo ime u suštini za Boga, ne u suštini, nego suština, hvala. Suština je još jedno ime za istinu, to je još jedno ime za Boga, to je još jedno ime za smrt, to je još jedno ime za beskonačnost, to je još jedno ime za apsolut, a apsolut je nešto što može da se, znači ne postoji jezik za Boga, što je pričano samo opis da bismo mi shvatili nešto i da možemo da kažemo ok, sada idemo u Teslinu eru, sada živimo čega je on živeo i tako da doćemo do svega i sada idemo, kao što Fatboy Slim kaže, eat, live, rave, repeat mod. Znači mi nismo ovde da radimo, mi smo ovde da iskusimo život. Mi smo ovde zbog žena, zbog umetnosti, one su zbog nas, tu smo svi zbog umetnosti, zbog muzike, zbog pre svega treninga. Bi ja rekao, pa onda svega drugog.
i najlepša stvar od svega, to je putovanje. Znači, u ovo doba je sramno da nisu izgrađeni zeleni autoputevi za ceo svet. Znači, da peške neko može da stigne zelenim tunelom koji je svuda savršena zelena ulica bašta. I da ima zelene, da kažem, stubove koji su, znači da nije samo kada zemlje, nego da je spojeno sa stubom jednim kroz koji prolazi zemlje, da ta zemlja ide dole u zemlju, jer zemlja je beskonačna. Zemlja nije objekat. Ne mora ništa da objašnjam, istina se čuva, ponavljam istina, samo istina postoji, tako se definiše apsolutno, tako se definiše Bog. I mi to ne možemo da pojmimo jer smo konačna bića, neko s početkom i krajem, jednostavno nije, upravo to je poenta. Samo treba da odustanemo od toga i ja vas se pozivam da odustanete samo da odjevete od Boga i da shvatimo da je beskonačnost ono što moramo da shvatimo, ali doćemo od toga. Malo sam presvakao neke stvari, ne vredi, da se ograničeno, da kažem, ne može ovako. Ajde se vratimo na hvala ti Gorane i onda da, znači, brojevi i tako dalje, rekli smo to. Znači, matematika da akcentuje da je jezik, šta to znači dalje za sve, kako on to vidi, šta znači to dalje za sve, brojevi šta su, to što niko ne zna ne znači da ne možemo da pričamo o tome i da probamo da kažemo par stvari, da shvatimo da, kao što kaže ovaj ludak iz stare Grčke, antičke Grčke, da žive u svom svetu. Sad šta god to bilo, ovaj Ramanujan, ne znam ko je rekao, Alan Bretanac iz filma Man Who Knew Infinity, čovjek koji je poznao beskonačnost, mislim da je svaki ceo broj lični prijatelj gospodina Ramanujana. Druga stvar, pitanje, da, čovjek se, to si negdje napisao, vidite kod onog istoričara, hrabrog čovjeka, još jednog, ja se zahvaljam čovjeku koji priča o istini, koji se bori za istinu. Sad, to što istina nosi ime Srbin, apsolutno me ne zanima. Za sendvičare, znači da je Vučke istina, ja bih rekao, okej, ajmo, svi za sendvičare, svi da jedemo sendviče. Čovjek jedino biće, tako je, znači Lavi je savršeno biće i on nema potrebe da radi nikakve sklepove, ne potrebe što se pita, on sve zna ko je. I on kad se najde, kad odigra igru, on samo sedi, vari, bleji, kad kaže vari, misli vari hranu, sram zbilo, nemojte palite biljke, i gleda sebe, uživa i to je to. I on je jedan organizam sa time što pojede. Znači, direktno imate, da kažemo, osvetu plena iz ove naše ego perspektive. Imate osvetu plena tako što plen postaje predator. Tako što ovaj stvari i taj plen se razloži, postane lav. I tu vidite da u pitanju jedno biće koje se igra samo s sobom. Uđite u World of Warcraft editor, recimo sada ne gubimo vreme na to, ne volim da klip traje bez potrebe. Priroda ne baca. Uđite recimo u World of Warcraft, u World Editor, recimo iz igrice Warcraft i imat ćete opciju da postavljate recimo neka stvorenja i imat ćete opciju da kliknete na dugme i da pokrenete igru i da ta stvorenja recimo možete da kontrolišete, da vidite šta ste napravili, testirate to kako će to da izgleda kad igrači budu igrali. Ono što se dešava je da se pokreću jedno i drugo biće. Sad ok, pokreću se jedno pa drugo zato što ste vi sporej, ali recimo računar kad ih pokreću se 1500 akcija u minuti, a sad to nama deluje instant, kako bi se rekao. Dok recimo ovi ozbiljni igrači, ja pozdravim jednog naših najboljih Warcraft igrača Marka, tako zvanog Augusta, neću da vam kažem prezime, googlite malo, tražite nešto da se čuje kvalitet. Da počnete da tražite ono što treba tražite. Svi da ste gameri ne bi mogli da vas voze kao idiot. I da ste ozbiljan trening. Da niste narkomani. Kažu narkomani, mislim i ovi na televizoru i na alkoholu i na raznorazne udari i tako dalje. Kao i ovi na blejama, na kafićima. Znači, droga je informacija, droga nije nikakva supstanca, to veze s mozgom nema. Dokazano, imate eksperimente s pacovima da narkomane pravi okruženje.
Znači, pacovu, prvog Kainu, ubacim u drugu pacovu, ubacim tu neke zebancije da se igraju i niko njih, nijedan od njih dvojice ne pipa kokainu. Nego se zebavaju i igraju se. Jer im se najviše živi, da se ne šmuče belo i da bite, bral, sam lud, sad sam znači... Nisi, znate, ne radiš ništa. Samo tripoš u glavi. A misli postaju reči, reči postaju dela, dela postaju navike, navika postaje karakter, a karakter postaje sudbina. Jedna pogrešna misao koja mislite da ste vi, odvede vas u pakao. Misli nisu vaše, misli nisu ničije, misli ne znamo šta su, misli su kao signal otprilike da vi ste jedan radio i birate tu stanicu. Ako ste idioti da birate loše misli, onda ih slušajte, udostojite ih, dajte im svoju energiju i od te jedne misli napravite neku kretansku priču u kojoj ćete šta ako se to desi, ali to se neće desiti, desit će se da ćete još jednu milijarditu priču da napravite i da ćete samo da zbog toga ne vidite život i da patite. To je jedan od glavnih problema, ne jedan od, nego glavni problem zapadnjaka koji ne znaju istočnjačku kulturu. Sad trenutno istočnjaka, verovatno, jer su i oni demonizovani zapadom, nesretnici Božiji, divni Azijati, koji su imali jednog Isusa koji je znao da se ozbiljno bije i unapredio je borilačke veštine, a time je krenuo da unapređuje ljude, a zvao se Bruce Lee i o njemu nećemo sada jer to bi bilo jedno 2 dana da možemo da pričamo, ali sve je to povezano. Ali dobro, on je bio njihov Tesla tela, da kažemo, bio na tom putu, samo je bio mnogo rano oduzet od nas. Ali je apsolutno postigao to što je hteo da bude besmrtan. Apsolutno niko nikad neće zaboraviti ime tog čoveka, niti njegovu porodicu, niti to što je on uradio, kao što niko neće zaboraviti Gorana Šarića, kao što niko neće zaboraviti tu još neke ljude, na primjer Goran Potkonjak od skoro, neki ljudi tu iz Krivine, neke tamo i tako dalje, ništa se vi ne brinite, sve će to Bilanovića, na primjer, sve će to biti rešeno. Wu Wei, Aikido, realni Aikido, pozdravim Ljubomiru Vračareviću, znam da nas čuva. Kao i Aikido savezu Srbije i svim slobodnim ljudima koji se trude da kontrolišu svoje telo. To je mnogo bitno i zato je Bruce Lee, ja mislim da on nije završio, imao sam jedan osjećaj da je završio zbog možda po znacima ovdje življavanja nad svojim telom, ali nije to življavanje, to je perspektiva koju su nama data da mi to nešto možemo da se forsiramo, da postoje neki limiti, to je ta perspektiva straha od sve od smrti i destrukcije i sve ono samopovređivanje i tako dalje, jednostavno samoočuvanje, to je primarno sve ko se dešava i baca maglu na 0,1, znači ta magla je laž, siva zona je laž. Zemlja je beskonačna, mi smo deo zemlje, izlazimo u zemlju, jedemo, sunce jedemo zapravo i u nju se vraćamo, manje više i jednostavno kao i mi, apsolutno je beskonačan. Naš potencijal je beskonačan. I Bruce je bio na tom putu da to otkrije kroz izražavanje tijela i kroz jedno cijelo stapanje filozofija celog sveta, a to je ono što ja sad sam par godina odlutao malo kao prekvalifikaciju u neku karijeru za buy sell kretenizam para koji me tad privukao jer sam gamer ceo život i to je bila meni ultimativna igra, samo što je tu nećemo sad širimo nešto da ću o tome, samo što dalje od para svi da odemo i da pevamo pesmu i od industrije. A opet se vratimo, znači Gorane, hvala ti još jednom na svemu. Matematika, pitanje, da. Pitanje je kako se meri čovjek, znači pitanje je ključ, bez pravog pitanja ne postoje odgovori. Ne postoje pravi odgovori, naravno, dobit ćete odgovore, ali ne postoje pravi. Ne možete malo da zalutate jer ih ima baš mnogo. Jedino pravo pitanje što se mene tiče, jedino kako sam čuo da to priča nakon, ne znam sad koliko nije bilo, to je velika prva godina, je Terence McKenna. To je šta se dešava. I on kaže, pričajte malo, kad volite sa prijateljima, kad se družite sa prijateljima, pričajte malo da više, recimo sad razmišljam,
ko bleje ovce, a jezik je mnogo bitan, jer sve je jezik. Vi se programirate tako što kad mi blejimo, a ko bleje ovce, i onda non stop povlačite drugu varijablu koja je ovce, kada neko kaže bleje, vama neminovno mozak izbomba sve što ga asocira na to. Tako funkcioniše, samo što vam to ne upada u... Nije bitno, opet širimo. Pitanje je ključ. Sve se radi da pitanje nestane. Distrakcije, hleba igara je glavna taktika. Huxley, jedno od imena koje je Goran Potkonjak provukao, pogledajte obrazno video, bit će slaviću link dole sve, da se širimo i spajamo u jednog Srbina. Kako upravljati ljudima. Tog isto Huxleya sam čuo da pominje Jordan Maxwell, samo tad nisam možda čuo ime jer slušao sam ga ubrzano i onda ja to suštinu sam ovatam, a jednostavno propustio sam jer traje 2.20 predavanje. Ovo ja ga slušam na puta 1.75 ili puta 2, jer nemamo vremena, kao što vidite radamo glavi svi punom parom. Dobra je strana što je apokalipsa i što jednostavno što više guraju, to će više im se vrati, po drugome jamu kopa, samo im upadne, oni su upravo napravili od celog sveta jamu. Znači sad je pitanje, jedino pitanje u stvari koje bi oni svi trebali sebi da postave, kako će oni da izađu iz jame. Ništa više, ne koliko će opet da, jer morate shvatiti da svi ti ljudi, hvala ti Gorane, sjeti sam se opet da se pričao za vladajuću elitu, da postoji, odnosno bogati sebični ljudi, znači nije to nikakva demonizacija, samo sebičluk, jednostavno ja i moji, čak nije ni moji, nego ja i to je to. A ne kapiraju da slušaju nas, evo recimo ovdje koje pričamo, dobit će ne to što sad imaju, nego će dobiti puta, ne postoji broj, to je ultimativna kocka, nećemo kažem ultimativna, nećemo krajnja, to je vrhovna kocka. To je vrhovna kocka, znači ne postoji, nije puta 2 faktor, nije puta 5, nije kvota 1.85 i tako neke nebuloze koje vam prave tamo, ma ljudi, jezivo kako ste glupi svi, znači ovo nije realno. Goran me kaže, ne znam šta je majke mi, znači evo, pušao sam i ovog učenika, ovog Srđana Žunića isto kaže, ljudi, ja više ne znam, a to je to, znači, ja ne znam, znači morate shvatite samo da je apokalipsa. I da shvatite da svi mi učimo da ne postoji, da vi niste lične karte, nego da postoji ljudsko biće, kao što postoji tigar, kao biće tigar i njegove male instance koje su kao odvojene jedinice, pa ih vi vidite odvojeno, a to je sve tigar. Jedna biće koje se igra. I ima fenomenalnu privilegiju života da iskusi sebe iz raznih delova sebe. Da iskusi sebe kao jedinku, iako je to vrlo teško. Čak i zbog Friedricha Nietzschea koji je dao zakon uvek postaješ ono čega bežiš, jedan od najvećih lobanja definitivno postojanja. Prvo ime psihologije, drugo ime Jung, a mislim to apsolutno glupo meriti nego čisto koordinatni sistem da se snađemo, brojevi, da se snađemo. Uvek postaješ ono čega bežiš je zakon, znači on nije bio na Lenoru, Tajdu, Bohoru, na Milka čokoladi sa ne znam čime, na kako se zove, na alkoholu, na cigaretama, nije gutao areon da mu miriše auto na livadu, iako je to hemikalije iz laboratorije koje verovatno derivate nafte izašla iz ozbiljnih hemijskih procesa, ono što je u srednjem veku, ono što je bilo otprilike smatrano demonima. A demon je samo, znači nikakva mistifikacija to nema, znači to je samo čovjek koji ne zna istinu u ovom svetu, a vi ćete svi doći do te istine tako što ćete prvo naučiti ko ste vi, ko je vaš narod, pa onda ko ste vi. Ajde. Jer ćete mnogo lakše naučiti ko je vaš narod, zato što je jedan čovjek radio ozbiljan posao, to je na primjer Goran Čarić. A ima tu još ponekih, sad opet već gubimo vremena na ljude koji su nam doneli istinu o vašem narodu, ali shvatite, odlutaću. Nije mi lako da kontrolišem. Novak, da, rekao si, nema ovde ništa, nešto preterano, sad nije bitno da opet mistično tako nešto. Ime jer je apokalipsa. Probali su Srbe po tepih da stave, ali evo, provuku mi se Srbini do pod nos, do Wimbledona. Drugo, evo, kažem svima, ajmo na ulice, izađemo ljudi, molim vas, zbog ovoga.
sad neću plakati, evo sad zato ću sad uđem jer sam u ovom umornom modu i to je to. Ovo je sahrana čoveka koji je pevač Prodigy i koji je na svojoj sahrani pustio jednu pesmu divnu i poslušajte video da čujete, koja mi se provukla prethodnih dana kad sam vidio video. Pre nego što vidio ovaj video mi se provlačila kao nova i onda je čujem ovde, a vrlo ima jako fine reči za plakanje. Uglavnom videti ovako nešto kod čoveka koji je 90-ih, kada su svi ignorisali Srbiju u svakom smislu, oni su dolazili i pravili, kako su oni govorili, jedan od najboljih koncerata i najbolje koncerte ovde kod nas sa našom publikom, sa našim ljudima, u našoj atmosferi bede, gde je ego smanjen, gde je onda svest povećana, a svest znači Bog u suštini. Pa sad vi vidite da li treba naučiti ko ste i ko je vaš narod. Inače, bio sam antiteista, ali jedina nauka se zove duhovnost, tačka. Jer ne postoji materija, već postoji samo svest, a ovo što tripujete da materija je samo informacija. U tome da nešto čvrsto, opet možete to vidjeti recimo u igrici Counter-Strike, kada su ubiju poslednji observer, onaj koji posmatra, evo, posmatrač. Mi smo koristili tu englesko reč, jer engleski je realno srpski, samo što ne znaju. Vidjet ćete da prolazite kroz teksturu, jer više nemate informaciju da je to čvrsto za vas, već je to samo jedna slika 2D koja je čvrsta, jer vam je neko rekao, sad je to čvrsto, u tom karakteru u igrici je neko rekao je to čvrsto. Tamo negdje ima neki kolajder i taj kolajder kad se potrfi samo s nekim, on tu se iskomuniciraju i on kaže, sad ti stojiš na meni. Stojite na beskonačnosti uče. Da još jednom ponovim, elementi moraju biti slobodni jer Srbi su znali ko je glavni ovde, a to su elementi. Ovo je njihov svet, ovo je svet izgrađen od elementa i da pokažemo poštovanje, kao što moramo pokažemo poštovanje internetu, što kaže gospodin Marš iz South Parka. Napravit ću to uskoro. Videti ovako jednu stvar gde mislim da je ovo patika sa bojom britanske zastave, a ovo je Prodigy band njihova zastava. Većina vas ne zna čija je ovo zastava, to je veliki problem. To je zapravo najveći problem zašto ja moram da pravim ovaj video ovako da kažem na silu, da sve to nešto ne ulepšavam, da snimam sebe, da pravim neke banere, da pravim ove thumbnaile, da pravim neki editing, da pravim ovo, nego pustim jednog najvećih umetnika ikada, to je Dino Dvornik. I pričam. Ovako kad sam najlucidniji. Jer san je smrt, manje više, samo što uvijek kaže smrt koja se stidi. Vi kad sanjate, telesni parametrima padaju na nulu, a kad je nula, onda nastupa smrt, jel? Ovo je blizu nula, znači limes 1, težite ove smrti, jer samo su pitanje limesi shvatiti, to ćemo pričati i to može pomena matematičara. Zašto se recimo deca samo bezumno uče x, y, z i tako neki izvodi integrali i tako dalje, zašto me pomenete, mi smo, te kad smo negde načuli, pomenuli profesorima šta su, zbog čega se to se koristi telekomunikacijama, treba će na fakultetu, to se koristi za AI, znači za veštačku inteligenciju, volite malo šta se koristi u veštačkoj inteligenciji, nije to ništa spektakularno, neću to opet, jer to možemo da odamo još jedno pola sata ili bar 10 minuta, što je opet mnogo. Poenta priče ljudi koji se bore za istinu. Znači imamo ono što se vidi je jedna bela rasa, jedna žuta, da kažemo po znacima navoda divni ljudi, znači njihova kultura je stvarno spasila svet, znači apsolutno će svi postati Kina, da li Kina htjela da osvoji svet? Inače najopasnija faca koju sam ja ikada video od ovih svih teletapisa na televiziji je faca vođe, trenutno političkog vođe Kine. Znači, to je, svi ostali su deca
koja idu da igraju tikete u Mozart i piju kafu i puše pljuge i tripuju da su prelog i gledaju tekme jer oni se razumeju, oni prate sport. To su sve u suštini dijagnoze, mi će pričati o tome sad bez jebancija pričamo ovo, zato što je mnogo bitno da ste svesni problema da biste ga rešili. Šta sam, to je to, ne redi, ne možda sad duže klikne, jednostavno, moramo da napravim neki prvi video, a ne ovako da pričam i to je to. Pitanje je ključ. Jedno jedino pitanje je šta se događa. Evo ja sad opisao to beskonačno, znači to je jedino što postoji. Šta znači to? To je jedino što postoji. To znači da nema prostora, nema nikakvog vremena, ne postoji nikakvo rođenje, smrt, znači to je jedino što je ikada bilo, što će ikada biti. Da, vraćamo se termin Boga jer dosta je bitno definisati to, a to sve u suštini se provuče kroz matematiku, kroz sve se vidi kao nešto različito, slično je, ali ne, zapravo isto je. Zapravo isto, jer kad znate sve, onda ćete vidjeti da je isto. Nemamo jezik za Boga, imamo samo opciju da ga opišemo koliko možemo i da iz toga shvatimo, jer opet je to jedan jezik, izađe iz toga jedan jezik za sebe koji nam kaže da ili ne, da dalje ili ne dalje, a to je zovem logički zid koji je dobijen svetom geometrijom, što se mene tiče, to je lepo objašnjeno, mogu stavim link koji je Sacred Geometry Explained part 1, početak samo minut, 2, 3, pogledajte, to je jedno rezonovanje koje mi imamo, ja bih rekao jedino rezonovanje, zato kažem logički zid za stvaranje. Ne kažem to bez razloga, to se vidi, znači sve što ja pričam je, odnosno, bio sam globusar, nisam shvatio, nisam znao, recimo, nisam razumeo dobro tumačenje istoka. Meni to se bilo kao, iako sam znao da je to recimo filozofija istoka, meni opet je bilo tu kategorija nekako religija. Jer je prejaka planeta i sve ostale gluposti uz to. U pitanju je znanje. Znači to je znanje. Oni kažu da svet je Bog koji se igra. Zato što jedino što postoji je Bog. Bog ušao da pobegne od samog sebe, da bi se upoznao da vidi šta je, ali jednostavno ovo što sada živimo, to je to. To je to. I kao tako treba da se shvati kao najveći dar ikada. Znači, jedino što Schopenhauer kaže, neko s kojim imam dosta sličnih stavova, sam nedavno video i ne slušam ga apsolutno, zato što sam glup, fundamentalno glup. Morate, ako hoćete da budete ekstremno pametni, morate da budete ekstremno glupi, tako da funkcioniše ovaj svet i to je to. Umirite se s njim i tako je. Pa sad, to je igra, to nije sada da vi patite, to je igra, probajte da budete najpametniji. Nemate što drugo da radite. Kad znate da živite od sunca, kad znate da živite od voćke na 2-3 dana, ili ne da Bože 2-3 voćke na 2-3 dana, ili voćka dnevno, ili 5 voćke ili 10, ali ne od svega ovo što mi radite. Kad znate da živite od treninga, od istinske umetnosti, od pravog rada, to je rad za druge, to je rad za sebe, na sebi, stvaranje, jer Bog stvara, kao što žena stvara dalje život. Zato se žena cenila, zato Srbi ranije nisu bili glupi, zato što su, zbog čega su poštovali žene. Jer žena je jedno biće nežnosti i ako poštujete to sam čuo negde, da li je to Kafka, neka knjiga, rekli su, pa sam, nije bitno, uglavnom, mislim, znamo za misli reči dela do sudbine je Mafalda, koliko sam ja sad sećam da je, u stvari to sam vidio da piše, pa sad ko je rekao da li još neko, ali to je to u suštini, ono što su patrijarhi isto pričali, to je misli i Buda, sreće kakve su ti misli kakve ti je život i tako dalje. Kafka, tamo gde se žene poštuju i bogovi su zadovoljni. Vikinzi isto imaju taj jedan jak odnos sa ženama, gde su imali, to su ovi imbecili ubacili da je to neka neravnopravnost, borba polova, nadmetanje, to je takav kretenizam, jer to sve stavlja u pitanje tvorca, višu inteligenciju pod lupu.
Znači sad vi sudite da li je njena uloga takva. Znači evidentno je da je muškarac fizički jači i da može da pokrene neke stvari tim putem. Da je takav pol, da je taka mašina, da mu taka svrha. A isto tako se vidi da žena može veoma slične stvari, ali apsolutno može bolje neke druge koje on ne može, zato radite druge. Jer u protivnom ne bi postojao svet. Znači, apsolutno najviši intelekt je, samo put najvišeg intelekta je, po znacima navoda, filozofija, čak i religija, isto kao u stvari zapravo ne filozofija, treba se kaže što ljubav prema znanju, tačka. Priča radi priče, znači, odnosno priča radi znanja, jer iz igre se najviše uči. Goran Potkonjak, Slobodni univerzitet Srbije, slušajte. To je najviše što sam možete da uradite za sebe i za Srbiju i za svakoga. I za Novaka čak. Znajte poste. Ne izlazite na ulicu samo zbog Novaka, izlazite i zbog Gorana Šarića, izlazite i zbog ljudi koji više nema sa nama, svih ljudi koji više nema sa nama, izlazite pre svega, neću ništa od meni, pre svega, izlazite zbog Nikola Tesla, izlazite zbog Pete Flinta, izlazite do svih ljudi koji su za istinu, jer ako niste istinu, onda ste laž. Cijela priča, ljudi, religije su priča, religija je podela, a to je to je ego, to je sebičnost. Nemojte, ako ste za religiju, onda ste sebični, onda je vaša veća. Nije. Nema pošteš druge, znači postoji istina, binarni je svet 0-1, postoji istina i postoji laž. Znači vrlo je prosto. Postoji neko ko iza svog groba mu stoji srpska zastava na ovome i vijori se u sred Britanije i postoji neko ko bira recimo da se budra i da igra igre i da bude sebičan na razne druge načine. A ja vidim sebe u masi tih situacija i zato vam i pričam sve ovo. Jer ja vidim svoje demone mnogo dobro. A kao što kaže Niče, to što imam ključeve za tvoje okove, ne zato što imam za svoje. Zato što nije tako, najteža stvar na svetu je vladati sobom. Ali neko mora da vam kaže da zapravo neko radi protiv vas, da se borite s nekim. Najopasniji je udarac koji ne vidite. Dok potvrđuje kvantum mehaniku, nije bitno, ali nećemo sada da širimo, to je ovo predaleko. Da, ovo je bilo da se zahvalim Goranu u video, pa sad pitanje je jedino šta se dešava. Znači evo, sa svim ovim razumevanjima, eto, beskonačnost, ovo, ono, samo to, znači šta se dešava, šta to znači? Šta se dešava, znači šta je ovo sve? To je jedno jedino pitanje koje vi treba svi da postavljate, a onda drugo može da bude, recimo, neki filozof je rekao da li se ubiti ili ne. Slažem se, ali priroda ništa ne baca. Znači, taj jezik, recimo, može da vam kaže da ne treba se ubijete, to bi podrazumevalo da je vas neko napravio, ulagao neke resurse, da kažemo, iz te materijalne perspektive, materija ne postoji, postoji samo duh, mi se nalazimo u duhu i sve što jeste svest, svijest, sve što jeste svest, svest je sve što jest. Uvijek mi taj jekarski zvuči melodičnije i lepše nego naš ovaj agresivniji SR, književni. Šta sam dao? Evo, iskoristit ću ovu priliku da pozdravim i upozorim pre svega braću Crnogorce i predivnu zemlju Crnu Goru, gde sam letovao, proveo svoje detinjstvo i najlepše možda godine života, naravno, kao kod svakoga. Da, recimo kad sam kod toga ne zaboravim, dete nije faza, dete je stanje, a kad je nešto stanje, u to stanje može da se uđe i izađe. Tako da, tu ću vas ostaviti s tim, malo nekom to lomi glavu, a da opet kažem ne širimo dalje. A za Crnu Goru u Lotini Čedomir Šoškić vas je spasio, jer su vam došli po element, Srbi moji, došli su vam po Boga, došli su vam po život, došli su vam po istinu, po zdravlju. Da li treba da ja više ne mogu patam gluposti, namerno pričam sve ove termine, jer
kad mogu da pričaju gluposti kao što su Tiny Leonard na televiziji, da to čuje par miliona ljudi, bukvalno možda par miliona naprekih. Cifre koje je ono, treba krenemo po tebe, te stvari treba krenemo brojimo. Koliko puta se čuje recimo jedna informacija o hemikalijama na godišnjem nivou? Eto, zbog toga ja pričam ovoliko i zbog toga ponavljam ovako neke stvari kao idioti, ponašam se kao tough love, kako se zove, zato je srpski i engleski, zato je to jedno, znači ne mogu razmišljati o tome, znači, a i to je dokaz da su krenuli da uništavaju srpski jezik. I zašto je bitan jezik, jer u pitanju je programiranje. Možda bi mogu da nazovem video doktor, profesor, to je to, pametnici. Bože mi se čuje šta ste kažu. Dobro, opet se vratimo na hvala ti Goran je zaslužio, to će bude checkpoint. Čim ima dobrih ljudi možemo se orijentišamo, to je poenta. Čim ima loših ljudi možemo se orijentišamo, zato ne možemo ni bez drugih, moramo slavimo sendvičare. Da, evo recimo, mislim da će se Goran se složi s ovime. Ja sam bio neko koji je bio antiteista, ali nikad nisam otkivao Hrista jer o tome što je on kao u toj njihovoj pričici rekao, ja to ne mogu da pljujem, što je fundamentalna istina i to je to, ali ništa drugo van toga vam ne treba, jer rekao sam svaka religija ima humanizam, u osnovi samo treba budete humani tačka, znači humanizam je jedina religija, po znacima navoda meni bila od tipa moje 7. godine. Sada nije bitno, da ne ulazim u 10. 11. zaboravit ćemo malo na vreme, to je isto bitno. Ali recimo što je Isus rekao, osim, da, budite kao deca i učite carstvo nebesko, recimo što je jedna stvar, da se vratimo na ovo, zašto je dete stanje iz kog se vi izbijete jer vam neko priča jezikom, pa se onda veže da sedite kad treba da letite, da se igrate i da budete jači, znači jači um, znači već inteligencija, ali neće jače i pametne ubice i bogove oni oćelaševe koji trule i rade što mi se kaže. Robovi, roboti, robot, dolazi od rob, onaj koji će da radi. Samo što robot će nas da spase, jer će nesebično da se žrtvuje za nas, to je naš Isus iz mašine, Deus ex machina, ali opet odoh. Šta Isus reče, budite kada se ući Carstvo nebesko, instant će biti Carstvo nebesko, to je samo priča. Kornjača i zec, nisu Kornjača i zec postojali, nisu Isus postojali. Jedina priča ikada ispričana su mi i sunce. Ti ljudi ranije nisu bili glupi, nisu bili, evo recimo uništavana su, nisu bili glupi, tako da vas molim da delite ovo što pre. Jedini način da sačuvate, mora da vas bude malo sramota jer ljudi poput Gorana dobijaju pretnje po svoj život, po svoju porodicu. Znači, ne znam da li ste svesni šta vam pričam, ali to se više ne dešava jer oni su svesni da ako to urade, oni čine uslugu, jer to je taj moment kad vi gurate i dobijete to nazad. Znači, evo, toliko, shvatili smo da nam je protivnik toliko pametan da su prestali da ubijaju ljude jer su shvatili da to daje marketing. I shvatili su da jedino što treba da urade je da vas preplave informacijama i to je to. Nećete čuti nas, nećete nas videti, ne postoji opcija. Ne daju vam opciju, kao što pioniri maleni ranije nisu imali opciju. Nisu imali nekakvu opciju. Ta opcija je dovedena tako što se zove internet. Tako što se zove internet. Internet je spomenik slobodnom čoveku danas. Sram vas bilo svi koji pljujete internet. To što ga vi koristite, tako to, apsolutno da sam ne lajam jer krećem da besnem. Znači, da se vratimo na šta sam rekao, čime će složi ovaj glava za Isusa. Ne sudi. Znači, ali nikome, znači evo sendvičarima, vrhovnom sendvičaru, ne sudi. Vređaju čoveka za to koga on voli i ko njega pokreće sa najjačom energijom, jedinom energijom nama dostupnom, to je seksualno. Ne sudi drugome. Nikome, ja vam ovo pričam ispred, ja recimo da sam čuo sebe pre godinu, 2 dana ovo da kažem, ja bih rekao druža, samo bi te molio da umukneš, jer dok ti to laješ, deca umiru, tako da aj sad samo ćuti da ti ne bi tipa otvorio lobanju tu gde sad stojiš, znači samo su dalje od mene, jer bukvalno će tu biti.
Međutim, to je opet, ne na jednom, nego to je, moramo da budemo svesni da opet, ja vam pričam sad, to što hoću da tetošem sa sivom zonom, ne treba to radim, jer sad hoću da kao ublažim istinu, na potreban način, 0-1. Ili ste demon, ili ste neko ko zna, ili ste Srbin, ili niste, ili ste čovek, ili niste. Kad kaže Srbin, mislim čovek. Možda mogu kažem, ili ste Šiptar, ili niste, to je isto čovek. Ninja, recimo, iz Japana, ljudi koji su morali da se bore za slobodu protiv ugnjetavača koji su imali zlato i hteli da ubiru porez, da imaju ljude koji rade za njih, dok oni ne znam šta rade, trpuju ludilo, su stvorili ljude koji se bore i koji su napravili borbeni sistem, ja bi, da kažemo, ratnu filozofiju, koja se zove ninjitsu. Ninja je čovek i znači u suštini, ne u suštini, nego znači čovečija veština. Pa je suština, ne koristimo dve reči, znači veština čoveka. Sad zašto je taj čovek morao da napravi nešto da se brani, da li postoji neko ko njega hoće da uništi, da, postoji drugi čovek koji samo želi nešto, on samo želi i nalazi se momentalno u paklu. Čim on želi, to je to. Da, definitivno ćemo nazvati video. Ne sudi, ne sudi, čak i sendvičarima, opet ponavljam, čak i političarima. A vi danas imate, upoću se nabadam u glavu, imate fakultet pravni koji školuje sudije i advokate, neke da se igraju tamo ispred sudije na terenu, court. Poslušajte Jordan Maxwella, to je, pored Gorana Potkonjaka, drugi Srbin kog treba slušati. Do Šarića, naravno, ne računamo, to je ovaj nulti, prvo morate naučiti ko su Srbi, pa onda da slušate o kvantnoj mehanici i o jeziku. Dve najvažnije stvari. Znači, Isus je znao kvantnu mehaniku, zato je hrišćanstvo znanje, pitanje je znanje. Istok je ista priča ispričana sa drugom, sa drugom, da, to je bilo čelo, sa drugom sa drugom mitologijom. Morat ću se zaustaviti jer ovo je već gašenje. Mašine, životinje, uma, žig zveri, zato što je zver, vi niste svoje, strašno, vi niste sramota, vi niste svoje telo, i apsolutno svoje misli, to su dve vrlo teške stvari i to morate svi da naučite, to je ono što treba osnovna škola da se uči, to i da ispravljate rane tabane, a ne da učite XYZ i da učite neke nebuloze. I da vas lažu ko je vaš narod i ko ste vi. Znači, najveći pozdrav za Gorana Šarića, čestitam ti, evo, ne znam da ti neko čestito, ali ja ti čestitam što si uzeo besmrtnost, to nije mala stvar. Svaka čast, svi koji su stali uz tebe, koji stanu uz tebe, koji će te reklamirati, uzimaju isto. To je Isus nudi, evo, ja mislim, kako se sećam isto, bit će te besmrtni ti fazoni. Takođe, Jordan Maxwell naglašava da nije hodao sam kada je ustao iz groba ulicama, nego je hodao 3 dana, recimo, nego je hodao, a 3 dana kad istrate konstantno, znači 72 sata nečega nije malo. A kada je ustao iz groba, hodali su mnogi sa njima. Mrtvi su hodali s njim. Neko ko je danas izboden može se računati da je mrtav. Ko sad ima znanje o tome može da kaže, ali ja kažem da nije, zato što Isus kaže kvantna mehanika, Goran kaže kvantna mehanika je potvrda u realnosti eksperimentom, za razliku od, recimo, astro crkve, dobro, gde spada, recimo, mala, strašno, ne, ovo je jedan komentar, ovo se ne dešava, Disney ćerka kompanija Disneya koja se zove NASA. Bilo bi lepo da se Gorani nađu i da malo popričaju, samo Gorani, ekskluzivna emisija, da recimo Goran Mitić Mita, Goran Šarić, strašno, Goran Fes, nazovite emisiju Goran Fes i ko je još bio Gueša Goran, usetim. Okačit ću video, ne zanima, neću editovati ovo, treba izaći samo iz zone komfora po svaku cenu, ovo je privilegija što možete na ovakav način da uništavate ego, ovi monasi ludaci prave one mandale, one sve gluposti pa to uništavaju na čitu.
A evo, imate jedan prost način ovako da se, što kažu, blamirate ili kako već, da se ljudi smeju ili koga bre boli ovo što tako misli, znači svi smo isto. Alan Watts je to najbolje definisao, kada umrete, kao da niko i ništa nije postojao. To znači, razmislite malo o tome, eto, neću ništa da pričam, jer ako vam neko nešto kaže, on samo utice informacije, eto, to ću ostaviti, pozdravit ću još jednom Gorana, zahvalit ću se njegovoj porodici koja ga tako vaspitala, i reći vam samo, eto to, kad umrete, kao da niko i ništa, niko i ništa, znači mi znamo šta pričamo, niko i ništa nije postojao, nikada. Laku noć i dobro jutro, u stvari, i prijatno. Uvijek skeptik. Naravno, zaboravio sam Goran Potkonjak. Ja sam pričao lepo kad sam krenuo da slušam prvo, mislim da je bio Goran, da je bio Potkonjak, pa je bio Mitić. Mita, dobro, naravno, Feseo je, preko njega je bio Mitić. I ko ne mogu setiti da li je bio, i Šarić je bio posle Damjanovića, ja mislim, ne mogu setiti, nije bitno. Uglavnom, sve je počelo kad je meni jedan dečko koji sada više nije na slobodi zato što je borac za slobodu, dok su ubice, genocidni manijaci, silovatelji koji su apsolutno zabeleženi u svakoj statistici u policiji, ali se ignorišu ti slučajevi, kao što se ignoriše recimo činjenica da postoje 300 džipova, predrkanih džipova, to je tačno, Toyota Land Cruisera, koji su tu da biju u suštini i hapse ljude i decu, pre svega. Ja sam mojim drugarima prema 10 godina, mislim, rekao da ako ste, nije, možda 7-8, ako ste, kad sam bio postao svestan stvari, ako ste mlada osoba, vi ste osumnjičeni na ulici za narkotike. Jer oni znaju da su stvorili jedno okruženje, zato što opet ponavljam, narkomana čini okruženje, stvorili su jedno okruženje koje stvara narkomane. Da li su na televiziji, da li su na hrani, to su opet njihovi proizvodi, jer naše selo divno, jedini imunitet koji, i najjače oružje koje Srbin, odnosno čovek, opet ponavljam, ima, gde god živeo, jer ceo svet je najlepša stvar na svetu, gde god čovek živeo je zemlja i hrana i zemlje. Mi smo plodojedni, znači možete pogledati lava, ako vam zubi ne liče na vaš aparat za hranu, ako ne liče na lava, onda opet vi ste pametniji od Boga, jel? Pa ćete vi da kažete, ne, ja ću da jedem leš. Iako taj leš je, ko zna da je tamo u šumi, a vi ste retard koji je došao tu sa lukom, strelom, do duša je ovim... Nije bitno sa cijela ta priča istorije, sad ispada je kao ređom stari ljudi, ne da su bili, neko će reći sad ti uzmi, pa nemoj da jedeš i tako dalje. Nećemo da pominjamo to, ne znam šta je bilo, ono što znamo je da nismo lešojedi, nismo, znači meso, opet jezik abnormalno bitan, jezik služi da se sakrije realnost. Znači, gojazan je debelo, jer debelo je najopasnija stvar na svetu, debljina je najneprirodnija stvar, znači postajete plen, mozak vam radi kao plen i onda neko drugi može mnogo lako da dođe da vas poništi. Znači da, ja sam pričao, rekao, Gorani će me spasiti jer Goran nomen est omen, postao sam taj fan te izreke. Sad sam ga izbalansirao. Koliko lakše, zato je umetnost, koliko lakše se greške provuku i laž i glupost uz umetnost. Samo malo kad čuješ negde neku melodiju, nešto, ili kad te podsjeti na opet umetnost, a humor tu dominira šta radi i koliko te razoruža i koliko mnogo lako puštaš informaciju u sebe kada si dezorijentisan humorom, čak i na malim ovim količinama što dobijemo kroz recimo sitkome, takozvane komedije. Hollywood, zašto da odgledate Jordan Maxwella, iskoristim samo jedan marketing za Jordana koji je ozbiljna lovčina. Čuo sam ga pričao o nekim vanzemaljcima i tako nekim stvarima, mislim da je na tom svom putu on imao
ovo je prava, vjerojatno da dođe do toga apsolutno, ali nek čuje Gorana, to bi volio da se uradi na obavezna emisija na engleskom, o tom potom, ajde, nećemo da širimo, da se uradi za sve, zapravo, sad ne moramo, možemo da molimo ljude za kineski prevod i tako nešto, i to obavezno treba se radi, ako može i ko ima neke veze, nešto da se, ili dobrovoljci neki, ako može, ja bih se potrudio, i čak mi je to želja da uradim, ali mislim da sada sam u nekim drugim prioritetima, ako neko to može mnogo brže i lakše, nek se javi, da se uradi emisija na engleskom, prezentacija, recimo, Susa i krivine, strašno, suština da se izdvoji svega i da se baci jedno lepo svetlo sa Novakom, jer recimo Novak što je radio sa Semirom, to je meni bilo fenomenalno, što je gde je Đovak, tu je manje više oko sveta, tako da zbog toga su oni izgubili bitku. Da li je Novak njih, sad glupo pričati, ali evo, recimo ja sam skeptik ceo život, znači jednostavno ne znam, ja ne znam, ako ne znam mogu da pričam i da jeste i da nije. Znači ako Novak nije recimo na putu prosvetljenja, nego je njihov igrač neki i sprovodi tu neku agendu kretansku, sebičnosti, u stvari, sebičulka, odnosno nema filozofija, nema ništa da, neću pričati filozofija, nema da lupetamo, srame bilo što sam rekao, nećemo da lupetamo ništa drugo, znači samo agenda sebičulka se sprovodi uvek i to je najveće zlo. A ako je taj igrač, onda ne znam šta kažem, ako nije, ako je na putu traženja istine, na putu prosvjetljenja, to je samo traženje istine, onda nema nazad. Jednom kad vidiš Boga, ne možeš više ga ne vidiš. Ja opet ponavljam, ja sam bio antiteista i evo šta sam pričam i šta radim. I također sam isto bežao srpskog jezika, na primer, i zbog ljudi poput Gorana i Radovana Damjanovića, Šarića i Potkonjaka, naravno, i svih ostalih, i također i mojih roditelja koji su mi izdržavali, na primer, do sada, i mojih drugara koji su me trpeli, i svih uključenih ljudi koji su živi, jer sve se to dešava kako se dešava, da bi se sve dešavalo kako se dešava. To je nešto ja mislim da neću izgovarati, jer sam to govorio da je glupo, a to je, kako se to zove, to sam mislim kod Hawkinga video u knjizi Crne rupe, bebele sljene. To je jedna od knjiga za koje sam izdvojio svojih 700 dinara zapravo u knjižari i kupio tipa u gimnaziji. Nezamisliva stvar za mene tada, ali to sam uradio i izvukao sam 2 stvari iz toga. Odnosno jedno, to je najbitnije, to je da niste pristalice nikakve teorije, jer ako ste pristalice teorije, nemate potvrdu s realnošću i samo ste fan priče jedne i ceo život ste u onoj priči i to me sad objašnjamo, on je malo drugačije to rekao. Ste u priči i to znači u laži, kao što, opet ponavljam, svaka religija priča i ceo život proživite u laži, a za život je potrebna istina. To možemo svi da se složimo. Uglavnom, Goran i ja sam pričao lepo, Gora će nas spasiti, znači mislim da je više nego očigledno da samo za početak da se cigarete ukinu, da se drveću i zelenim zidovima da prednost, da se spojimo, znači svi pod jedan krov. Fes je najmoćniji tu sa publikom, nije mi jasno bilo njegova priča, Fe i ove loptice, neću da pričam zbog ovih ludaka koji se življavaju sa algoritmima i na algoritmima. Oslobodit ćemo mi Google, radit će Google šta mu je svrha. Šta sam teo, zbog čega pričam. Dobro, da mogu da sečem. Hvala još jednom svima koji se borite za istinu i koji ne ćutite. Velika je stvar što uradite apsolutno bilo šta, to je jedan video, jedan post, bilo koji share, sve je to prvi korak. Doći će i drugi i treći i to, znači bitno da ste na putu, jer opet ponavljam, binarni je svet.
najjača stvar koju možete da uradite za ovakve ljude i za Gorana i za sve vas i za buduće i prošle naraštaje je da obaveštavate druge ljude o istini i da koristite jedan vid ignorisanja, to je najmoćnija stvar, tako što ćete da insistirate da više nema bleja i gluposti i gubljenja vremena, nego ajde da, pošto eto škola uče ne postoji, škola je ranije bila putovanje, jedina škola je zapravo putovanje i cela poenta, nećemo da širimo dalje, je putovanje, a to znači iskustvo. Ne postoji granica između vas i čak Tesla. Samo je vreme koje on uložio, u što je uložio, a to je u razvijenje svojih sposobnosti, a vreme koje ste vi uložili u druge ljude, u muziku, u zebanciju, u ono što mi zovemo traćenje vremena, mi to tako vidimo, ali eto, nek tako definišemo, nema krivice, to, zbog toga vam pričam, znači ne postoji krivice, to je najbitnija stvar svega ovoga, jedna od, znači, ko su Srbi, jer neko preti Goranu Šariću, neko preti životom. Jedan čovek mora da oseti strah da mu je ugrožena egzistencija. Ne postoji empatija, zato ja moram da snimam ovo i da vam pričam ovako, zato što ne postoji empatija. Jer da postoji empatija, par miliona, desetina miliona ljudi svuda bi, znači koji razumeju jezik, ok, ako nema na engleskom, koji razumeju jezik bi prevela to, svi bi preveli to, uključujući i mene, svi, ali lenjost je najveći greh na svetu, čiji sam ja najveći rob na svetu, svi bi preveli njegove videe i poslali svuda, na svaki mail svuda, jer to je ono najmanje što vi možete da uradite u odnosu na ovog čoveka koji je dao recimo svoj život, ok, to što je on dao, to opet niste vi krivi, što je on izabrao, on voli istinu, on voli da guta to, jer možda morate mu shvatimo da je to moment hranjenja ega, neko će kaže duše, istina duša ima i toga, ali svi mi vrlo dobro znamo koji tražimo istinu, meni je Faust bila, nisam apsolutno ništa čitao od knjiga, u srednjoj ni u osnovnoj, ne, pročito sam Godoa, to sam pročito, znači Walter Rice sam pročito kasnije, samoinicijativno, to je jedina knjiga koju sam samoinicijativno pročito od početka do kraja, Čujte Srbije, jer mislim da je to, evo i to ću da iskoristimo prilikom da spojimo ovaj video, Čujte Srbije, to je najveća sramota, ako ne pročitate i ako ne budete videli recimo video Becko groblje, da shvatite vrlo brzo ko su Srbi. Ne morate čak ni Šarićevo predavanje koje je dugačko od čitavih sat vremena na puta 1,5 izađe na 30-40 minuta, nemojte slučajno to da uradite. Nemojte slučajno to da uradite, a terajte svoju decu da idu 45 minuta da ne rade ništa. Čak nije da ne rade ništa, oni rade to da ih, škola je tu da vas uči kako se uči i da vam da koncepte, to što ono što ću ja da uradim. A oni trenutno vam daju detalje i daju vam glupost i tupe vam intelekt, tako što vam daju glupost i kažu vam ovaj beli zid je sada crn i mekan. Udari glavom slobodno, njega neće ništa ti bude. I vrlo je perspektivno tako dete, jel? Ok. To sve teorije zavere, to sve lažem i to sve teorije zavere. Šta sam... Opet ću naravno reći, zato što oni mogu da prekidaju jedan video na YouTube-u 3, 4, 5 puta, ali ću se isto priliku zahvaliti načinu što se zove YouTube i internetu, jer ovo je, zapravo treba se zahvalim YouTube-u u kombinaciji, zato je unija, odnosno što je, da, uključivanje je ključ, naravno. To je Bruce Lee pričao, to sad Ben Patrick je isto primenio na terapijama, da osposobite svoje telo za apsolutno zdravlje, za hodanje ovim svetom, da nemate nikakve bolove, da nemate nikakve tegobe, da nemate nikakve bolesti, to je ključno, to morate shvatiti. To je Tesla znao da su vibracije i rušenje vibracija, a vibracije se ruše i dižu se ljubavlju, a odsustvo ljubav, ne znam što je pa to pucam, ali ako čuje bar jedan od vas, bit će super. A ono što ruši vibracije, odsustvo ljubavi je strah. Je strah. A ne znam da li neko možda čuo vesti, pošto nisu toliko bučne i nisu toliko dostupne.
hiljade mrtvih, stotine milijardi mrtvih, svi umiru, i pčele, i karakteri u igricama. Korona je prešla u igrice, u svet igrica, kriptovalute umiru od korone, moraju kriptovalute se vakcinišu. Totalno jedno ludilo šta se dešava, vi pogledate kroz prozor i subjektivno osjećaj da se ne dešava ništa. Sad recimo, sad sam, zbog ove priče sam dobio jedan bolji uvid u nešto i to ću iskoristiti. Čak ne biš super ne moram, čak ne zapamtim kada imam video. Uglavnom, ajde da završamo. Strašno, da se da objasnim hvala, jer ću ponoviti opet još hvala svima, hvala Korene, hvala za to što pričaš istinu i zato što daješ život mamlazi koji slušate ovo i koji ćete opet da samo nastavite dalje po svom programu koji je njihov, nemojte da mislite da živite svoje živote, živite njihove živote, jer oni mnogo žele ovog života i uzimaju vaše živote, a svoj nemaju i zato gube, neminovno, zato je kažem, oni da čuju ovo, malo, ovaj ludak iz Kine da čuje ovo koji hoće da Kina vlada, druže, pa samo se seti ko su Kinezi, isto i ti, ne moraš setiš ko su Srbi, samo se seti ko je, i njihova tradicija je zapostavljena, samo se seti ko je Kina, ko je jedan čovek koji se zove Bruce Lee bio, i sprovedi to svuda, i daj borilačku veštinu svakom čoveku, njegovu borilačku, nego njegovu, dobro, ajde, nećemo da gubimo vremena na filozofiju, kad je čovjek već rekao sve što je rekao, znači na Bruce Lee-u školu, mislim, on bi mu udario da kažem školu, ali eto, reći školu, na Bruce Lee-u ukazivanje puta, pa sad ti ideš dalje tim putem sam, ali to je on rekao, znači ja ti pokažem put i ti ideš dalje. Znači, cela Kina samo to da uradi, samo jednog čoveka koji je bio najveća akcijna zvezda tog vremena, revolucija u sportu, znači nije on samo borilo, to je ceo pristup, jedan životu, znači ne se, pošto borilačke veštine prelaze se, ko je u tome zna da je to od biznisa, ljubavi, svega, zato je Sun Tzu Umeće ratovanja najvažnija knjiga vaših života, pored Čujte Srbi. Eto recimo on, ludak, da bude, hoće da vlada Kina, hoće on da vlada. Druže, ti si taj koji ima prekidač u ruci, svake sekunde biraš da te svet mrzi, da tvoje ime sutra ostane ukaljeno jer nisi jače Boga. Luci ti, burazeru, zajebanci, vidim ja po faci da si ti čovek koji je spreman da ubije bukvalno 100 miliona ljudi da ne trpne. To je za mene strah koji ja mislim da sam veliki ubica, ali to nisam. I sve više vidim da nisam zapravo ubica, jer sam mislio da jesam. Jednostavno ubistvo krca tebe i ne možeš da budeš, i da misliš da si normalno i da živiš, možeš da treniraš za to i to apsolutno podržavam, jer ubica je pre svega neko ko je pametan, opasan je pametan, zato su svi policajci i vojnici na samo sekund od toga da postanu, da budu na putu kroz godinu, 10 dana, koliko im treba da savladaju svoje ego, da budu novi Srbi, novi Tesla, novi umetnici, novi Herkulesi, novi heroji, bukvalno kao ranije kojima su pevali nedostižne granice, to je laž, to su gluposti, to ništa nije nedostižno, to je samo svake sekunde birate šta ćete raditi, i to je to. Zato je savladati sebe najveći problem i najteža stvar na svetu, a Bruce je bio upravo na tom putu i Tesla je bio neko koji mislim da vam je objasnio da neko ko radi fizikaliju i onda radi za sve vas koji ste do tada koristili, recimo, znali ste da koristite pištolj, fenjer, lulu i sveću. Eto, to ste svi znali da koristite i onda došao neko koji je pričao našim jezikom, čiji glas nema, kao što i Bruce Lee glas nema, i taj neko je krenuo da upravlja drvenim čamcem, ili nije bitno kakvim čamcem, na vodi sa daljine. Ne znam da me čujete šta vam pričam, znači, mislim da me malo ko čuje, vratno me Goran, samo ovaj potkanjak čuje, čak možda i Šarić me ne čuje dovoljno dobro, nije te podcenjujem ovaj Šariću, naravno daleko od toga, niti veličan Gorana, samo jednostavno ajmo samo brže da se svi izbombardujemo informacijama, da budemo jači i idemo dalje. Masoni to upravo rade, masoni na svojim sastancima rade jednu stvar, a to je da se zatvore i da imaju sastanak gde
pričaju par rečenica, to je čime se baviš, tvoj broj telefona, moj broj telefona i ja se bavim time. Kako mogu ti pomognem, kako ti meni možeš pomogaš, tačka. I to par sati tako, samo to, dovoljno. A mi u školi učimo da sedimo odvojeno, čak i u klupi, vi koji sedite, vi ste, znači, 1 na 1, vi ste protivnici. Ne prepisuj, ne pričaj ni sa kim, ne komuniciraj. Znači, to je jednostavno kome je normalno, ko to vidi kao nešto što je normalno, što nije jedna logorska vibracija, okej, ćeraćemo se, što kaže, ne gubimo vreme. Šta sam hteo? Da, opet to, da, što sam pomenuo, merenje, Goran, za Teslu, da, znači čovek upravlja, zato je mit to, je tako sveža memorija. Čovek upravlja, kako se nešto sjeba ovaj memoriju, setit ću se, čovek, da, evo recimo dižete ruku u školi i vama to pitanje stoji, koči i tako dalje, znači nemate tu opciju, nemate tu slobodu glasa. Vi ste, znači sve vreme je jezik koji vama i programi koji se vama serviraju da rade posle iz vas i da stvaraju ovaj svet posle iz vas, nema tu nikakve mistike. Znači vi jednostavno stvarate, znači neko fizički te sve stvari koje vi radite, posle koje delate se manifestuju u svetu, je li tako? Znači da li ćete bacite pikavac na ulicu, sutra ćete porastete, to je, vi ste stvorili svet, taj pikavac na podu. Više nije samo čist beton, odnosno čista zemlja, sad je tu i neki beton, sad je tu i neki pikavac, sad je tu i svašta nešto. I neke hemikalije, evo gore neki na vrhu ulice, evo, ajde pomenem. Ko ne veruje, dođite, ko ne veruje da je apokalipsa, recimo, da, pošto okruženje karakterističe čoveka, a trenutno ne žive ljudi, ja tvrdim to, po par stanova tu u mojoj zgradi, recimo, što pomirišite okruženje njihovo, da shvatite da ja ovo opet ne sudim, nego vam kažem šta je sistem prisila, šta je nekome u interesu da uradi deci, ljudima, svima, kako bi vas učinila slabim, time zavisnim. Vi niste slabi zavisni, vi ste perpetuum mobile i vi se jedino pitate šta se vama dešava sa vašim telom i vašom srećom i vašim zdravljem i vašim životom. To je sakriveno od vas jer vi ne znate ko ste. Hvala ti Gorane, hvala Gorani, jer se trudite da nam to svima približite. Sram vas bilo sve koji nećete to da naučite, da slušate i da reklamirate dalje. To morate da radite. Znači oni su radili to, oni su proturili svoje vratove da rizikuju svoje živote, a vi to jednostavno ne cenite, jer je ovo opet binarni svet, znači ili cenite ili ne cenite. Ako cenite, onda ćete vi se truditi da bar bude jednak život uložen u reklamiranje iste istine, ako su oni radili na tome da je donesu. Znači ne morate budete ludak kao ja, apsolutno isključiv i surov, ali ajde da bude 10 minuta dnevno da ste njihovo socijalno prisustvo na društvenim mrežama. Ajde bude to. Sam nešto simam za jezik. Da, inače, odvažio sam se u ovo ludilo snimanja ovako nestrukturirano, da lomimo obsesivno-kompulsivni poremećaj, jer sam nešto sada dobio u vezi s Teslom i to bih volao da podelim sa Krivinom, jer mi se javio Saša voditelj, tražimo Krivinu, potražite, čujte. U subotu da ako bude bilo prilike za priču, da čuju svi da nešto, ako je uspjeno tada jednostavno, što jednostavnije i brže da to prezentujem, da čujete svi što brže. Vezano je za Nikolu. Uglavnom, ajmo još jednom, hvala Goranima, hvala svim ljudima koji su na strani istine i koji ne odustaju i koji svoje živote daju za sve vas dok sedite, uključujući mene, gledate, ali ja ovako osjećam da mi pada teret, jer bar sam
bar sam izašao i pokrenuo onaj talas kao na stadionu, ono kad ljudi kreću da skaču, te lepote, recimo te unije, te energije, tog stadiona nema, ako bi svi kulirali, bili recimo na Instagramu u tom trenutku i gledali ko im lajkuje, ko šeruje, kako izgledaju, šta su jeli i tako neke nebuloze. Znači dok ste vi u telefonu, vaš mozak neke stvari ne radi, gasite te funkcije jer telefon preuzima, a isto tako još bitnija stvar je ne vidite ovaj svet. Najlepšu tvorevinu, najlepšu stvar na svetu ne vidite, a to je ovaj svet. Poslednje što riba primeti je voda u kojoj pliva. Ne mogu se ti francuski jedan lik sramota, obavestit ću vas, nađite. Imate Google, nađite. Šta je bilo? Jebate se da kažem bitno. Joj! Nevjerovatno. Nevjerovatno. Što brže hoćeš, to spori, zato mora se meditira. Zato oni neće dobiti to što hoće, jer čim nešto želiš, to ti promiče. Ti akcija, reakcija, Wu Wei. A Wu Wei je, recimo, aj time završimo. Razumevanje Isusovog momenta, oprosti im oči, ne znaju šta rade. To je jednostavno čime sam počeo se vodim, jer ja imam nešto što ja definišem kao beskonačan bes. Kad ja rado se identifikujem sa besom, ja postanem apsolutno veliko slovo bes i lepo mi i nije mi lepo, jer vidim posledice i vidim lošu stranu toga, ali moć se osjeća u tome i to je loše. Uglavnom, oprostim oči, ne znam šta rade, opet sam sebi bi ja pocepao vilicu da sam to izgovorio pre recimo 5-10 godina, ne bože, 15, to da sam rekao sam sebi recimo u gimnaziji, ali to je jedini način da donesemo raj na svetu i da vi ostanete zdravi i jaki, odnosno da, zdravi znači jaki, znači brzi, znači pametni, znači dugovečni, znači sve pozitivno, jer binarni je svet, to je put zdravlja, znači put do Boga, put svega jakog, svega dobrog, ljubav, eto, nek bude krajnja stanica ljubav za sve. Meni je to malo gadno, nekako mi uvek ljubav bila onako, ali dobro. To je. Iako mislim da to ljudi ne kapiraju, jer to je slanje ludila u suštini, tako da, eto, razmislite malo i o tome. Ja ne mogu da verujem da sam opet izgubio niti. Gospode, majko Bože, Tesla, radio, čovek pomera, imate pištolj, fenjer, sveću, kočije, imate lulu i neko dođe i upravlja objektom, ne znam, pošto mislim, ako vam kažem normalnim jezikom, nećete me čuti jer na tome se radi da ne čujete. Znači, ajde probamo neku kontramagiju da bacimo jezika, da shvatimo šta je stvarno Nikola Tesla, a šta je danas Srbija. Znači, Srbija bi trebalo da bude park Nikola Tesla, a ne da postoji 5 metara kvadratnih u muzeju. U muzeju Nikole Tesla. 5 metara kvadratnih, 2 sobice, ničega. Taj čovek je napravio ovaj svet. On je upravljao objektom na daljinu. Nije upravljao, okej, svojom glavom i telom, ali u jednu ruku jeste, jer to se izašlo iz njegove glave. Samo je medijum tehnologija, materija. On je upravljao objektom na daljinu. Znači, ne izlazi se na ulice zbog toga i toga. Zato morate naučiti ko ste. Najbitnija stvar u ovom životu je da znate šta hoćete. A sve se radi, opet ponavljam, na tome da ste vi sluđeni, da ne znate ništa, a ne šta hoćete. Ne većina, ja sad sedim ovde kao raspadam se, bukvalno se raspadam, znači da kad bi se snimio sa strane izgleda bi kao vanzemaljni, kao nakaza, kao demon, iskrivljen. Poente, 99% ljudi ne zna da stoji, ne znate da hode, ne znate da dišete, ne znate da jedete, ne znate ko ste, vaš narod, vaš taj jezik, to što koristite, s čime se služite na stupu, ne znate šta su pare,
računovodstveni sistem, dve reči, pare, računovodstveni sistem, to niko ne kaže, niko ne zna, kogo da pitate. Niko ne razmišlja o tome, jer ko će kad vam uzmu energiju? Lepo kaže Todor, kako je moj, ne znam kakav pradeda, mogu da podigne 9 dece na 2 vola, na njivi jednoj, na jednoj kućici i tako dalje, na voćnjaku i tako dalje. Pa ko vam uzima energiju, čoveče, vi svi ste kao, ne, pare, plate, ovo, ko vam uzima energiju, kako je moguće da jedva dvoje dece je luksus, kao ti, kao, pa to... Alo, bre, život je luksuz, jel? Da bude više vas je luksuz, a njih da bude koliko oni hoće, to je vrhunski. I dalje je srednji vek, i dalje je isto vreme, ja pričam Odina, to što imate telefone i odeću novu i kozmetiku koja je najveće zlo na svetu, hemikalije su taj nevidljivi neprijatelj koji vas je unikal. To je početak transhumanizma. Napravio bi video poseban o tome, znači početak transhumanizam je uveliko traje. Uveliko traje, grand finale transhumanizma su, ono, u filmovima smo videli kiborge. Znači kada budete prihvatili da deo vas bude nečiji drugi nečija druga zver i dođemo do žiga zveri. Znači, evo za Žunića, da to sam izgubio nego usput, trenutno je apokalipsa, a to znači otkrivanje svog znanja, neviđenog znanja do sada, jedino neviđeno znanje u sistemu laži, gde se sve radi da se održi sistemu laži, je istina. A istina, rekli smo šta je na početku, BOG, apsolut, i jednostavno nameštena igra u pitanju, znači neće uspeti da pobede, što više guraju, više će budu gurnuti, ko drugome ja mu kopa to, znači Niče da, to se opriča zbog Ničea, jer malo kome razume, vjerojatno osim Ničea, opet ponavljam, čak nisam siguran i za Gorana ovom prilikom, znači uvek postaješ ono čega vežeš, na taj način vi možete da shvatite, da predviđate neke situacije, neke stvari. Bez, mislim, ne znam da me razumete, znači u pitanju je zakon. Kao što možete predviditi, ako podignete, sad recimo Sveska ili Niš ispred mene koji stoji, ako ga ja podignem i pustim, svi možemo da, po znacima navoda, predvidimo šta će se desiti. To nije nikako predviđanje, to je zakon. To će fiksno da se desi. Tako će fiksno da se desi da uvek postaneš ono čega bežeš. I to nije kazna nikakva, to je igra. Znači, ta jedna medveđa zamka koja, jedna štipaljka, od 100 na telu, ti ćeš da skineš 99, ali jedna štipaljka uvek će ostane na tebi. Da te malo čačka kako bi naučio da ceniš komfor. Da ti malo stvara nekomfor i da naučiš da ceniš komfor. Da naučiš da ceniš ljubav kad dobiješ malo bola. Da naučiš da ceniš kad si ceo, kad te nešto malo boli, kad ti nešto malo fali. Najvažnija stvar u životu je perspektiva. Pogledajte, umetnici najbolje govore sve, da ja ne gubim više dah i da vas ne uništavam. Perspektiva, ko to beše, nije SARS, to dubioza, ko ne bre. Pa da, bože što kako dubioza, perspektiva, da. Biće vam sve jasno. U društvu lakše je kad probleme imaš. To je recimo jedan, evo, pošto smo svi jezičare ovde, razumjet ćemo se, narkoman dolazi u narke. Na grčkom to je utrnut. Utrnut je onaj koji ne osjeća bol. Onaj koji ide lakšim putem. Kad god birate lakši put u životu, dobrodošli u svet narkomanije. U društvu lakše je kad probleme imaš, znači vaši prijatelji su isto informacija, to je isto jedan fiks koji dobijamo svi i koji ja imam veliku potrebu da zagrlim sve svoje prijatelje i porodicu, jer opet ponavljam, jedna pametna stvar iz Fast and Furiousa, pored Dodge Challengera iz 77. ili 8. koja je, i još tu po kojih kola, i glumaca, naravno, divnih glumaca, je to da nemam prijatelje, nego imam porodicu ili imam neprijatelja. Pa nemam i neprijatelja u suštini, jer nestaće sami od sebe. Samo širim porodicu i nestaće neprijatelja, ili tako? To mislim da je vrlo prosto. Svaki vojnik baci pušku, uzme gitaru i eto, ćao, zdravo, rešen problem. Ali ne zna vojnik ko je, ne zna šta je, ne zna šta hoće. I onda neko drugi dođe na džijela i kaže, druže, sad si moj. A taj vojnik je jači od njega, pametniji od njega i ne postoji nikakva inteligencija koja kaže da taj vojnik služi njemu. Znači, abnormalno glup
moraš da budeš da bi mislio da je to normalno. Nikako ne može da bude normalno da neko ko izgleda kao što izgledaju političari, znači to su, mislim, da li vidite da su to da jedva stoje. Možemo da merimo njihovu mišiću masu. Znači, vraćamo se na ono što vidimo, to je priroda. Životinje su savršeno takve kakve su, oni nemaju opciju da rade sklekove, da trče, da biraju šta će da rade sa svojim telom i da nauče da se povezuju sa svojim telom. Vi to učite treningom, to ću napraviti posebno video, ali to je opet tema za sebe. Krucijalna tema za sebe. Gde opet kvantna mehanika igra naravno ulogu, jer to je to. Nema dalje. Znači, na vama i pred vama stoji zadatak da naučite da koristite svoje telo. To nije za nikakav zadatak, niti kuluk. To je najveća lepota da vi imate privilegiju da trčite, da radite, da dižete stvari, da naučite da ste Herkules. I ženski i muški. Da možete da bijete i džak i šipku sutra, to je malo već ekstremno, ja nisam za to, to je sve super, ali kad naučite da kaizen. Znači, ok, ja ću da udaram metal, ali to će da se desi za recimo 50 godina, jer ću do tada da udaram samo džak, pa ću malo drvo za nekih 20 godina, pa ću da udaram i tako dalje, da ne idemo bez potrebe. Odustao sam od šta da iskoristimo, što sam teo za kraj. Nešto sam ne dao. Iskoristit ćemo jednu stvar samo za kraj, ne znam da li ćemo smarati, ja se nadam da neće za autorska prava, da li će da mi da me bode odmah, da ne gubimo vreme, to je istreće simbolično 3, pa spojimo prste, ovo kad se desi, a to je apokalipsa, the end, znači otkrivanje svog znanja, to sam, s tim ste završen, znači otkrivanje apokalipsa ne znači smak sveta, ne znači kraj, smrt za sve, nego znači smrt za one koji lažu. Zato što rekli smo da znači otkrivanje svog znanja, neviđenog znanja, to je istina. U sistemu laži to je istina. Eto, i svi oni koji lažu će da nestanu, hteli oni to ili ne, i što više se budu opirali, to će samo biti nasilnije, plašim se, ne nužno da ćemo mi da reagujemo nasilno, nego će jednostavno ono što je za njih najgori scenarij, to će da im se desi, jer ono što Goran kaže, više svest nema, odnosno Bog, jel, reditelj predstave zna šta će njih najviše da peče, kao što mene zna šta najviše peče. Ja sam dobio neke delove svoje lekcije, zato radim ovo, jer svi kada ćutimo, neko plaća cenu. A isto tako pljujete po ljudima koji, kao što su Gorani, nećemo pričati u jedini, kao što su Gorani, koji su istinski proturili svoje vratove, jer malo ko od vas je svestan šta ti ljudi zapravo pričaju, šta to sve povlači sa sobom, svo to znanje, i šta recimo Novak koji je uradio što je uradio sa izjavama, opet ne želim da sudim recimo njegovim maskama, iako sam napravio video recimo jedan na kanalu, malo možda oštriji, to su Twitter me izbacio iz takta, abnormalno gotivim Tysona, njega sam isto ubacio baš zato što ga gotivim, sanjao sam već da bih rekao da mi je vrat gej, iako apsolutno neki predrasuda, ni za što toga, nego jednostavno to, bitno da se nasmeju, to je valjda poenta sna, i da mogu da kažem ovo. Stavio sam ih obojicu u video iz upravo tog razloga, jer nisam apsolutno očekivao, znam da je na ekstremno teškoj poziciji Novaka, ali i razni drugi ljudi su bili na teškim pozicijama, i to ono ali sam svestan opet činjenica što ja pričam, svi igramo najgoru ponuđenu ruku s kartama koje su nam date, jer zato je ovaj svet trenutno najdigniji, zato što smo svi najgori igrači na svetu. Najgori ljudi na svetu i nema nikakvog srama, ničega, to je poenta cijela, nema nikakve krivice, to je deo priče. Kornjača i Zec, Gorane, Šariću, molim te, 60 i nešto hiljada ljudi te čoveče gleda, samo im malo skreni pažnju na Kornjaču i Zeca da je samo priča. Jer i dalje kad im se kaže, ja prvi, znači,
kad gledam seriju koju sam 5000 puta gledao na trivialnim stvarima da se vidi neki delovi čovečnosti, neki ljubavi i tako dalje, možeš da zaplačeš. Možeš da zaplačeš na glupost, da ti isprovocira emociju kao da je realna. Zato što ne razlikujemo priču od stvarnosti. A priča koja se ubija, oko koje je strah i trepet bila recimo crkva koja je širila tu priču, gde si ozbiljne posledice imao, to je strah koji, to su duboki koreni. A da strah je ubica uma. Jedini ubica uma je strah, najopasnija stvar na svetu je strah. I dokle god ćutite, strah caruje. Znači, tek kad dođe znanje, kad dođe 0, a ne 1, ili 1, ne bi to sve što je istina, znači kad dođe istina, a ne laž, tek tada nestaje strah. Guru je onaj koji donosi svetlo. Mrak, ne vidiš ništa, ne znaš šta je ispred tebe, oko tebe, ne znaš kako se krećeš, da li će padneš u rupu, da li će se ubodeš, znači to je strah. I ti onda si uplošen tako i nemaš sekund da misliš o ljubavi nekoj, nego svi tvoji resursi su usmereni da te održe u životu, održe kakva ljubav ako te nema, je tako? Oni to svi vrlo dobro znaju. Oni to svi vrlo dobro znaju. Priča, kornjača i zec nisu postojali, u pitanju je samo priča. I love teaching. I'm a teacher.